Dobrodošli ljudi, ovo je moj drugi klip. Danas ćemo igrati preživljavanje. Kako napraviti neku kućicu na preživljavanje? Meni je najlakše da napravim kućicu, može ovdje da napravimo. Ovdje ćemo napraviti neku kuću. To ćemo poslije sređivati, nekoliko dana ćemo raditi nešto. Ček samo nešto da vidimo ljudi, da vidimo nešto vas, da vidimo. Samo nešto imamo da vidimo, ovo će nam trebati, ovo isto, ovo će. Gdje li to, ha, evo samo vidjeti. Dobre, sada krećemo. Ali dobro, sada ćemo mi to napraviti sve kako treba. I uzet ćemo ovo. Tako. Imamo i rudu, hvala Bogu. Eto, to će nam biti dosta, još malo ovo, jer treba nam da napravimo i vrata. Treba ćemo neko drvo da sečemo. Drvo, neko malo, drvo. Eto, tako. Imamo sad da nađemo neko drvo. Pa imamo sreće, tu ima nekoliko drva. To ćemo da isečemo. Inače će utaviti dobro. Ajde će utaviti. Eto, nek se pa suši. Ovo je na suvo. Posle će ovo da otpadne. Imamo sad mi drva. Da napravimo šta? Hoćemo samo da napravimo prvo. Još jedan da ne treba. Šta je ovo? Dobro. Ja sam izgleda ovdje pogrešio. Treba od jedne vrste. Šta ti? Daj, mjelo pridrži. Au, daj, jest. Ja sam zaboravio da treba daske. Au, izvinite, molim vas. Ovo je greška koja se dešava stalno. Dobro. Beži tamo, beži tamo. Kaj si ti budala? Dobro, sad ćemo, gdje smo? Sad ćemo ovo da napravimo ovdje. Ovo štu. I sad ćemo ovo da napravimo. Stavimo jedno, dvije, tri svećice da se vidi nešto. I sad daj ovo. Tako, vrata. Vrata, lepo vrata. I sad, da, uzmem pesak. A da, samo da napravimo šporet. Prvo šporet. Prvo šporet. Eto. Malo ovdje da napravimo da ne bude tako ružno. Sad ovdje sada zajedno. Ili to nam je uglavnom za sve što nam treba šporet i
ova kutija koja pravi alatke. Sad ćemo i pesak da ispečemo. Znači pesak. Znači pesak ćemo da ispečemo. Na ovom nek se to peče, mi ćemo da radimo nešto drugo. Šta, oko kuće, da bude lepša kućica, malo lepša, mora da bude. Da vidimo, cigarenke. Tako, sad ćemo ovo sve. Tako, sad ću ja to malo lepši da napravim. Da bude malo lepši. Au, da, moramo da napravimo jedan mač. Treba će nam mač. Ali treba ti drveta. Eto, tako, mač. Ne, nije tako mač. Eto, mač, jedan gozdeni mač. I to nam je uglavnom. Sad ćemo ovo da nastavimo ovo da pravimo. Ovo ćemo uglavnom tu. Još nema noći, ali mi ćemo, dok svane, mi ćemo da napravimo. Ovdje ćemo da snimimo prozor. Re. Tako. Ovo nam je ekstra šta je ovo, na dobro strana. Staklo nam se ispeklo, taman. Na vreme. Evo. Ovako nam je bolje noću. Ovo ćemo sad malo da sređujemo. Ovdje oko, tu malo da sređujemo pod. Ugor će mi neko ugor posle. Zazvam motikicu. Ovo da sređujemo, da nam bude lepo. Sad ćemo ovo tome malo da ću kopati. Dobro. I to je uglavnom sve što treba da se napravi na kućicu. Doviđenja, dragi gledalci.